reakciju nakon svega što je učinila za tebe. Pa to niko ni za koga ne bi uradio. Imam komunikaciju s njom, samo je nije u pušćonicu s Djedovićem, se sretnem non stop. Tamo nam je i krevet, ona ili spava, ni ne vidim je čak iskreno da ti kažem. Ali kad je bila... Čekajte, ljudi! Kad je bilo da se kupi, kad je bilo za novogodišnji poklon, kupio sam 4 šolje ljudima koji su mi bili tu. O kojima razmišljam non stop. I da nisam imao komunikaciju. Sad čekajte, ljudi, ne znam ko priča! Da ja ne razmišljam o njoj, da ja ne razmišljam o njoj, ne bi ju uzeo, na primjer. Ali zašto sam primetio večeras? Marko isto kaže, ona kaže slično, ti samo na nju ideš. Šta ti je, ti moraš? Ne, nego me nervira kad ona sedi i kad hoće nešto prokomentariše, ima tu dramsku neku pauzu kao prokomentariše u bradu, ne. Ne, da, nego kao... Očima, ustima, ovako, nego znaš šta, kao sedi kao grozno, kao uzima cigari, kao... Znaš, to mi iznervira, ustani reci, Đedović ustani i kaže ovde, znaš, onda uzme pa se kao naglo okrene kao leđa. Ti odgovaralo šta priča i njena dramaturgija, tad nisi govorio. Ma ja nemam ništa protiv njenog mišljenja, pogotovo protiv njenog. Ni drugih ljudi ovde, kamoli da mi oni bilo šta ovde zamere, kažu, oni su provodili vreme, mogu da osvole po meni i najgore moguće, rekao sam, nikad ne bi voleo da uđem u raspravu i ne bi sebi dao za pravo da uđem u neku svađu, bilo šta, osim objašnjavanje neko ili demantovanje ili bilo šta, tako da ne kažem. Ono što bi Miki rekao. Tako da, to je to. Eto, možda to tako izgleda, ali ne znam je li to tako izgleda. Pa nemaš komunikaciju. Ti nju ignorišeš, nema ni dobro jutro. Ništa. A kako to? Daj, Dalila, molim te, prođe pored mene, ništa. Ona ignoriše sve redom kad se udalji od nekog. Nije istina. Ma nije istina. Ja se njoj javim, ono prozor, prođe samo onako kao... Jo! Sad moram da ti kažem onako muški, lažeš ko pas. Prolaziš pored mene od dana kad si ovde ustao, ono kad si ustao. Ti si posle toga imao komunikaciju sa Tarom tu negde, okej. Sa Đedovićem isto. 2-3 dana bilo je ono pa si prozborio sa njim, puši ono, vamo na. Sa mnom, izvini što se... Naravno da hoću. Pored mene prođe, bez čao, bez zdravo, u pušioni, jedna reč, ništa. Zato, i ja sam ti tada rekla, još onda, zato što ti misliš da ću ja tebi da dođem ili da ne znam, kroz neki razgovor ti ja kažem sram te bilo šta si... Ja to nikada u životu ne bih rekla. Ne, nego ti sedneš ovdje, sedneš kod čovak. Kao što nikada u životu za Dalilu jednu ružu reč nisam prokomentarisala za 2 meseca, kako je to sranje trajalo. Pa ja to kažem, ne lažem. Kad su ti skakali da ti je loš brak, efto, jel vidiš, ja sam ti rekla ne, ne mislim tako. Kad su skakali ovako, znači svaki put sam bila na posebno da obja... Tražila sam objašnjenje za Dalilu, pa vidi, rogovi su joj zrasli, ja sam joj ih resala ovako kad si ti u pitanju. Samo da nije ona. Sve, da bi njemu bilo lakše. Pa naravno da bi njemu bilo lakše. Ja sam mogla da kažem, puh kurvetina, mamo ja. Da mu je loš brak, on počne plaća, ona plaća s njim. Pa ne mogu, pa šta da radim? Pa plaćaš ovih 24 sata, dođe. Ljudi, evo, neka sam ja iz ostrašća i pristrasna i zaljubljena. Ma neka kaže ko šta hoće, ne zanima me uopšte. Ne može čovek sa njim da je živeo 24-7, 2 meseca sa toliko bola i tuge. Nikad niko u realitiju, bar na javnoj sceni, nije plakao tako kako je on plakao. Upravo. I koliko je on bol prenosio preko TV ekrana, ljudi. To je bio raspad. I onda stojim ovde, ljudi, raspad sistema. Kako, odakle ti budeš povređen? Ma ja sam, i ona s njim. Pa Đedović manje ništa nima, on tu je urođeno. Ne, ali hoću da prenesem isti moment. Ali pomagao si, jesi. On, Milane, tebe pogleda, to je on. Kad sam ja to govorila, ja sam bila, jao, nežni topao pogled. On tebe pogleda, ne nežno. Tiše! Narod mi govorio, samo da ga kao, samo da pomiluje i kaže to mu znači. Što da ga miluje, on tu sedi. On tebe pogleda, Milane, stani, Miki, molim te, molim te. Sad nešto drugo kažem, ne smijem. Vidi, on te pogleda kao u fazonu da mu jednu reč kažeš samo da ga spasiš, da mu uzmeš bol. Tako te pogleda. Ima taj kučeći pogled on. Razumeš? A ja ne znam više šta da kažem. I onda vrtim, pa prevrćem rečenice, pa smišljam, pa ne znam ja šta više pričam. Jack Russell Terrier. I onda je on, okej, njegovo pravo, zašto je to uradio, verovatno ćemo komentarisati razlog da nas se odrekne mene, nebitno koga. I posle toga, sve vreme koliko, evo, i sad pomirenje sa Dalilom, sve. Prekinite s pričom! Kao da nekako prolaziš pored mene, sve misleći da li ću ja nešto da kažem ovako ili onako, ili loše za tebe, za nju, za... Ja to kažem za stavom, mene boli kurac, da ste pakao, pakao se, da si ti katastrofa, da si budalete, ne da nam biće. Ja sam ti to i rekla i ovde za stolom, rekla sam njoj. Ali ti kad uđeš u pušu... Ali ti sa mnom ne komuniciraš, i to je istina. Znači, jedna rečenica tu, on se više obrati Đedoviću, ako si znala primjer da je kukaš, to se sad ne bi pohvalio drugarici. E, pričao sam lepo, bi bilo zalimo.
Da ne bude ja samo da je kuko, prijateljice, kad sedim, razumeš? Ponudim, hoćeš žvaku. Nešto tu. Pa kao pita Đedovića, vidi da ja dam Đedoviću žvaku, ona pita Đedović ima žvaku, a zna da Đedović nije ponuo žvake. Pa svaki put da je pitaš Polaško pas! Svaki put tebi da tebi žvaku! Pa ti već imaš pravo da mi daš žvaku nego bilo ko drugi. Od tebi ima pravo da uzmem bubrek! Pa do, pa ja nisam rekao. A to ne radi, niti koristim ovaj to. Niti sam ikada rekla da treba, ne znam šta ti meni da daš. Boli me kurci za šolje i za sve, druže. Da slušamo, dobro. Da, ali nema. I dobro, dalje mi ima komunikaciju sa Čedovićem, ima komunikaciju. Ne, ja kažem, sad ćeš ti da skočiš, da kažeš ima strasti ovdje. Znači, sa svima ima komunikaciju. On ode, pa sa Mikijem priča, pa ovako, nisam, kunem ti se, nisam ja ljubomor, ti bilo šta. Ako ima bolji savjet tamo neki od mene, super idi. Ali da se meni ne obraćaš uopšte i to kao Šioni, ili ovdje, obrati se Čedoviću, stani, obrati se Čedoviću, ovdje kao meni, kao nešto. Jel da, i ja kao, ne znam što da gažem, razumeš? Nemaš tu komunikaciju sa mnom, s kog razloga, ne znam da li sam ti, ako sam nešto loše rekla za ovu ženu ovdje, ili protiv nje u smislu jebi joj mamu, pička joj materina kurvinska, to nikada nisam rekla. Nisam nikada rekla. Dobro, ali čućete razgovore o tebi i o... I o Tari između Dejana i... A mene više interesuje njegov deo. Pa čućeš njegov deo, ajde nje nije bilo uvijek isti da se zaljubljene. Ali čućeš njegov deo. Rekao za njih. Nikad nisam. Jesi potvrdio da su zaljubljene u tebe? Ne. Nisam nijednom rekao da su zaljubljene u mene. Nije rekao, nego potvrdio. Okej. Meni je Dejan rekao... Nisam ni potvrdio za njih. Ono što se čulo, da su sve žene osim Tanje i Matore flertovali sa njim. Dobro, sve je sad odmah kao dobro, ajde. To se čuje. E tu se zezno kod Tanje. Sradi, ti. Sine Bruce. Kao što sam rekla, ja nisam juče, Cico, rodila si idiota, toliko od mene. Okej. Okay. Sljedeće pitanje za Dalilu. Ajde čuj.